Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Kad bi mi neko rekao. Ovog vikenda reći će vam nešto o svom životu Dejan Bogdanović, a svakako Boranima poznati kao Keka. Dobar dan i dobrodošao. Bravo. Ja ću te nekako samo predstaviti, jer to sigurno znam, da si član planinarsko-smučarskog društva Crni vrh Boru, ali ti nisi samo planinar, ti si spasilac i šta sve ne, ali o tome ćemo pričati, odnosno ti ćeš se nama predstaviti u našoj današnjoj emisiji. Pa, moje prvo pitanje bi bilo, kog trenutka shvataš čime zaista želiš da se baviš i šta je to za što si se prvo opredelio? Pa šta znam, znači, eto, pre nekih 20 godina, 1991. Odlučio, tad sam krenuo u stvari da se bavim planinarenjem. Tad sam se upisao u planinarsko društvo Crni vrh Bor, krenuo na prvo zimovanje na Stolu i u stvari sve tako počelo. I tad je krenula priroda, putovanja i ceo moj život je krenuo u planini, što bi se rekao. A ko je taj neko ko je nekako, ajde da ga nazovemo, glavni krivac i ko je taj koji te naučio o planinarenju? Ko je radio sa tobom? Pa, izmenilo se mnogo toga, znači, kad sam krenuo da se bavim planinarenjem, u stvari krenuo sam zbog društva, najviše zbog društva. Bilo je neko takmičenje u sportskoj orijentaciji u Boru, bilo je ekipno, drugarima je hvalio član u ekipnom takmičenju. Krenuo sam sa njima, bili smo prvi na takmičenju, ovde u gradu je bilo u Boru. Kao nagrada dobili smo vikend na Stolu. To su bili moji prvi koraci planinarenja i sve je tako krenulo. Eto, i dan danas se bavim planinarenjem, s tim što je to sve postalo mnogo ozbiljnije. Nije više samo planinarenje u pitanju u stvari sve što je vezano za planinu. Skijanje, alpinizam, odnosno gorska služba spasavanje, to je jedna zadnja grana planinarstva. Ali ti radiš i na bazenima, je li tako, kao spasilac, čak si jedno vreme bio, ako se ja ne varam, instruktor plivanja, je li tako? Da, ja sam u stvari instruktor plivanja, već godinu dana, ove sezone nisam radio kao spasilac na bazenu. Tu već ima ekipa koja je iz sportskog centra, javna ustanova Sportski centar Bor, ali kao trener plivanja i dan danas radimo, nažalost imamo trenutnu pauzu što se tiče bazena, ali nadamo se da će sve to da krene kad krene grejna sezona i da će ovaj grad malo da se založi za plivanje, za bazen u stvari, da bi nastavili sa treningom. Imamo dosta dece koji su dosta kvalitetna deca. Imali smo 2 plivačka kluba u Boru, plivački klub TD Bor i Olimpija Bor. S tim što smo u nekom dogovoru, nadamo se da ćemo da se ujedinimo, to je plan i da postoji samo plivački klub Bor, eto i zbog nekih lakših odlaska na takmičenja i bolje saradnje u klubu, više dece, eto možda i zbog nekog sutradan odlaska na takmičenje do opštine dobijemo možda neki prevoz, takve stvari, pa vidjet ćemo kako će sve to da funkcioniše. Rekao si mi kako, zašto si se opredelio nekako da se baviš upravo time čime se baviš i ko je tu tebi nekako i pomogao. Od nekih ljudi kada sam rekla da ćeš ti gostovati u mojoj emisiji, kada su mi rekli, kaže ovo Keka, Keka je vrlo interesantan dečko, vrlo ružno piše, a ništa nije učio u školi, ali je inteligentan. Kako reaguješ na ovo što sam ti sada upravo rekla? Pa je ovako, znači što se tiče školovanja, kako su prolazili dani u školi, znači kako sve, ja sam sve bio bolji i bolji učenik. Pošto nisam završio fakultet, odlučio sam da nastavim negdje gde sam mogao, da možda napredujem i eto, prijavio sam se za Gorsku službu spasavanja Srbije, to su bili moji neki, da kažem, moj napredak u životu, gde sam završio taj osnovni kurs, prvi deo, jedan deo kursa je bio na Staroj planini,
drugi deo kursa je bio na Koponiku. Ta gorska služba spasavanja, ona je malo zahtevna, znači nije uopšte tako naivno kao što nekim ljudima možda izgleda. Dosta zahteva poznanstva planine, znači opasnosti u planini, tim subjektivne, objektivne opasnosti u planinama. Neko veliko iskustvo traži u planinama, da se bavite alpinizmom, speologijom, da ste dugo već na planinama, da ste obilazili dosta planine ne samo u Srbije, nego i van naše zemlje. I sve to kad sklopite u jednu kockicu, onda već može da uđete u gorsku službu spasavanja i da krenete time malo ozbiljnije da se bavite. Tako i najzahtevnije isto u gorskoj službi spasavanja je medicina. Znači gde mi svake godine u gorskoj službi spasavanja obnavljate licencu. Znači u novembru, od oktobra do novembra meseca obnavljate licencu za narednu godinu. Tako da morate da obnovite kondiciju, opšte planinarstvo, rad sa opremom, tehnički deo opreme, evakuaciju sa žice, još neke stvari i medicina koja je u stvari najbitnija. Sve ovo možete da položite, da budete sposobni da ste u full kondiciji nekoj, međutim ako medicinu ne prođete, sve to džabe. Čekaj, ti si završio srednju mašinsku školu, je li tako? I u jednom trenutku tvoj život odlazi u totalno jednom drugom smeru, gde podrazumeva upravo to sve što si ti rekao, jer ti je nekako, šta je, si ti to završio srednju školu koju apsolutno nisi želeo, ali ja ti kao završit ću čisto da imam diplomu. I zanima me da mi odgovoriš na još jedno pitanje, kažeš da nisi završio fakultet jer smatraš da danas je potreban fakultet ili ne da bi neko uspeo da bi se bavio onim čime želi, da bi bio uspešan u tome, jer ti spadaš u kategoriju Borana koji su uspešni u onome što radi, čime se bave. To sad su mnogo pitanja. Što se tiče fakulteta, imam par drugara koje ne bi sad da imenujem, ali su stvarno uspešni što se tiče nekog njihovog školovanja. Ima jedna parola koju ja njima uvek kažem, uči i samo uči. Znači, za sve ostalo ima vremena, ali završi fakultet i posle kreni život, ono čime stvarno želiš, možda još da se baviš neko dodatno neko angažovanje u životu što bi te možda nekad opustilo i sve. Eto, meni je možda greška što nisam završio, mada mislim da mi nije kasno, očekujem neke promene u životu i nadam se da upišem ovde kod nas fakultetu i da to završim. Nadam se da nije kasno. Ali ti nekako opet iz srednje mašinske škole odlaziš u neku drugu sferu i to iziskuje učenje. Eto, sama ta licenca, ovo znanje iz medicine što nema veze sa mašinskom školom, čini mi se. Pa dobro, meni je inače, tad kad sam upisivao školu, nisam tako razmišljao, sve to meni bilo društvo, izlazak, grad. To mi je bilo možda neka greška u životu, ali sve se da ispraviti u životu. Ako čovek hoće i radi ono što voli, sve može. Jesi hrabar? Dozu straha čovek mora da ima u sebi. Ako nemate strah, nešto nije u redu s vama. Znači, morate da imate nekih strah, jer ovo čime se mi bavimo, svaka sitnica, jedan greška može da vas košta života. Znači, evo, nažalost, pre 3-4 dana, sad baš datum ne znam, imali smo jednu tragediju, poginuo nam je drugar, nastradao je iz Bosne drugar, u speološkom ronjenju, koji je vrlo iskusan, koji je isto spasioc, bez zamerke, ali eto, desi se. Tako da morate da imate veliku pažnju, veliku odgovornost. Kad se radi sa opremom, kad se radi na steni, spašavanje, svi vaši problemi koji imate u životu tog momenta mora da ne stane. Znači sve to, najbitnije nešto što tog momenta mora da vam bude ta situacija trenutno u kojoj se vi nalazite. Šta je ono što ti nekako izdvajaš kao najteže? Da li je to planinarenje, da li je to sve ovo ostalo čime se baviš, mislim i na plivanje i na ovu službu spasavanja? Što se tiče težine, alpinizam je dosta zahtjevan, mada i eto,
spašavanje što se tiče speleološkog spašavanja dosta zahtevno se radi, znači imamo mi često vežbe, godišnje imamo jedno 10-ak vežbe, 15 vežbe što se tiče speleološkog spašavanja, da li je to u samoj jami ili je to na nekoj steni koje isto radimo kao speleološko spašavanje, ali radimo zbog nekih napredovanja, radimo s polja da bi se videlo gde se greši, šta se radi, kako može brže, onda to odmah primenjimo u nekoj samoj jami. I to je jedan zahtevno dosta, to je znači tehnički tim Gorske službe spasavanja, to je jedna od najtežih stvari, pa posle toga po meni je alpinizam dosta težak. Zahtevno, evo, upravo se vratio iz Paklenice, to je jedna, da kažemo, u Evropi od najpopularnijih stena i penjališta Evrope u Hrvatskoj, gde sam bio sa Alpinističkim savezom Srbije, gde sam bio pozvan i sve to koštalo, znači sve to i košta i onda to treba pokrpiti finansijski, a onda kad odete tamo treba i da se pokažete na samom delu. Znači mora da skupite dosta snage da krenete time da se bavite. Evo, kažeš, sve to treba pokrpiti finansijski. Kako ti to uspevaš? Pa na svu sreću, eto, član sam već 20 godine planinarskog društva Crni vrh Bor i oni mi mnogo, znači, izlaze u susret. Teo bi ovog puta da se zahvalim predsedniku planinarskog društva Borku Gajiću, koji mi i ovog puta izašao u susret za Hrvatsku. A s druge strane i Gorska služba spasavanja i sve naše obuke na koje idemo, sve nam je pokriveno. I eto, da nije te Gorske službe spasavanja i planinarskog društva, ne znam da li bi obišao trećinu onog gde sam sve prošao i gde sam sve bio. Šta si sve prošao i šta si sve vidio? Ajde malo da upoznamo naše gledalce i one koji tebe možda žele bolje da upoznaju i tvoj život pre svega. Ajde, seti se. Pa, što se tiče, znači kad sam krenuo u stvari da se bavim 90. godine planinarenjem, znači ja se prvo bavio jedno 5 godine samo planinarenjem i to je bilo jedno, ta generacija koja je sa mnom krenula da se, svi zajedno što smo krenuli da se bavimo, radili smo, išli smo, putovali, Durmitor, Komovi, Prokletije, Olin, Grčka, Musala, Bugarska, planine svuda po Srbiji, Stara planina, nikad neću zaboraviti, eto, zimski uspon Stare planine na Midžoru. Kad smo krenuli, to je bilo toliko nevreme, jako, nažalost nismo izašli na vrhu, hvatilo nam se nevreme, vratili smo se dole, sišli smo, kako smo mi sišli dole, tako se magla digla i videli smo gde smo prošli, da smo bili blizu samog vrha, ali eto, planina je čudo i najbitnije je vratiti se stvari u domu. Nije toliko bitno izaći na samom vrhu koliko je bitnije vratiti se u dom. Po meni, znači svako ima neko svoje mišljenje, ali eto, moje neko iskustvo planinarenja je tako. Šta još izdvajaš, koje mesta? Bilo je mnogo toga. Ispriči nam neku anegdotu. Bilo je, eto, priča na Komovima, to je bio alpinistički zimski tečaj, kurs, u stvari, gde nas je hvatilo nevreme 4 dana nismo izašli iz Katuna, imali smo samo predavanja, meteorologija, u stvari anegdota u meteorologiji, sama priča kako je vreme, šta, kako se radi u alpinizmu, planinarenju, cela priča je dovela do toga, znači posle 4-5 dana lošeg vremena i prvog dana kad izađe sunce, kad bude lepo vreme, nikako ne treba krenuti u steni, u penjenu, zbog novog snega može doći do lavine, vrlo je rizično, opasno. Budimo se ujutru, sunce granulo, izlazimo, instruktori oblače odela, spremaju se, stavljaju pojas, kao gde ćemo, šta ćemo sad, kao idemo na vrh. Ali eto, šta da radimo, instruktori su krenuli za njime i sva sreća, izašli smo, vratili se, što je najbitnije. Dešavaju se razne stvari, znači imali smo dosta, nažalost bilo je tu i tragedije, ali sve je to, takav je sport. Šta te navelo da budeš spasilac? Pa eto, bavio sam se dugo alpinizmom,
to samo po sebi u stvari ide, kad čovjek uđe u planinarsku, bavite se neko vreme planinarenjem, krenete veća grana u stvari, bavio sam se u stvari, eto da ne zaboravim, i sportskom orijentacijom, dugo. To je sve bilo u planinarsku, kao sekcije neke. Onda je krenuo alpinizam, zavolao sam taj alpinizam, adrenalin non stop radi, non stop se pod adrenalinom krenete, priroda oko vas, stvari sve to, eto da izađemo iz Bora. Znači evo ovaj dim, non stop živim u naselju gde je non stop dim, krenuo sam sa putovanjem, ajmo na alpinizam, ajde, instruktori su bili tu, radio sam prvi kurs 96. godine, tako kad sve to krenuo. Jer je nekako humanost tvoja vrlina. Čini mi se da ne može baš svako da bude spasen. Pa ne može, znači evo u subotu, sad za vikend, održali smo jedno testiranje za Gorsku službu spasavanja u Boru. To testiranje ne zahteva samo fizičku spremnost, kao što sam malo pre rekao, morate da budete i psihički sposobni, zdravi, da se to vidi na vama, da ste neka dobra osoba. Ne mogu tu da upadnu različiti ljudi, znači vidi se odmah ko će ući na kurs, ko neće, ko je kakav, znači gledamo da tu upadnu dosta ljudi koji se već bave medicinom, koji su u tom sportu, DIF, eto, koji imaju tu anatomiju, polažu anatomiju, sve to vezano za neku prvu pomoć. Da bi sutra dan lakše savladali kurs, sposobni bili što se tiče medicine i nažalost kad se dešavaju neke akcije, da bi to što bolje odradili prvu pomoć i doveli povredu do ambulante. A jel si ti emotivan? Kako utiče na tebe Pa dobro, googlate, znate kako, evo ja sam samo ove godine, dežurao sam na Staroj planini od 15. decembra do 28. marta, posle toga smo otišli na Kopaoniku, samo ove zime ja sam imao 51 povredu. Što krvarenja, što prelomi, uganuća, iščašenja, rasekotine, bilo je tu svega i svačega, i teških povreda i malo lakših. Donao sam tu neke slike, pa nadam se da će to da prikažete i da vidite šta je sve to. Prođite, imali su tu i smrtnih slučajeva, malo pre sam spomenuo, i u plivanju, i na bazenima, jezero, eto i pre 3 godine na jami ona tragedija kad se desila, sve sam ja to radio na Google, šta da se radi. Malo mi je teško, ali morate, takav je posao i već neko vreme živim od Gorske službe spasavanja, plaćen sam i tako da, eto, radi se. Koji bi to neki savjet bio i šta ti to savjetuješ onima koji su zainteresovani da budu upravo to što ti jesi? Savjet za njih? Pa šta da vam kažem, po meni prvo mora da krenu da se bave planinarenjem, da zavole planinu. Ne možete tek tako ući u Gorskoj službi spasavanja, banuti, doći u susret sa opremom koju prvi put vidite u životu, a sa tom opremom nekom treba sutra dan da spašavate. Dešavaju se povrede i na steni, pa neko je, ne daj Bože, u jamama, speolozi, alpinisti, sad dođu u susret sa tom opremom, treba malo raditi sa njima, malo više, baviti se možda prvo planinarenjem, alpinizmom ili speologijom, pa tek onda ući u Gorsku službu spasavanja. Neki moj savjet, a sve to morate u stvari da volite i da krenete da se bavite s tim. Volite prvo prirodu, bavite se time da zavolite prirodu, da vidite šta sve to priroda pruža, a i kakve su opasnosti u prirodi i tek onda krenete svima onda se bavite. Nekako šetamo se kroz tvoj život, jer smatraš da je naša Srbija, eto, obišao si, nisi ti samo našu zemlju video si i druge zemlje, jer smatraš da je naša priroda i naša zemlja obiluje bogatstvo? Pa prvo da vam kažem, prvo bih rekao za Bor, pošto sam ovde rođen. Bor ima nevjerovatnu okolinu, znači to je ljudi koji dolaze sa strane, najviše nam dolaze iz Vojvodine. Prosto ne mogu da veruju da ovakav grad, zagađen grad, ima Zlotsku pećinu,
Lazarevu pećinu, Lazarov kanjon, Dubašnicu, Crni vrh, Borsko jezero, Brestovačku banju, Veliki krš, Deli Jovan, Borski stol. To je sve nekih 20 km oko Bora, tu je blizu i Gornjak, gde ne znate prvo gde da odete. Znači, dođe vikend, ja ni jedan vikend, znači, nisam u Boru, gde su moji navikli već na to, znači, dođe petak, popodne, subota, ujutro, večer, kreće negde moramo da odemo, ne, to mi je već neka navika i, nažalost, ja mislim da 50% Bora, nažalost, ako ne i jači broj, možda nikad nisu izašli na stolu samo na stolu, ali ne pričam za Dubašnicu, za Crni vrh, Deli Jovan, Veliki krš, koje je prevod, znači prevod. A što se tiče same Srbije, Stara planina, najveći vrh Midžor, najveći vrh Srbije, Kopaonik, Zlatibor, Zlatar, to su neki naši poznate turistička mesta, a plus što imamo toliki broj planina koje su kao naš stol, nije nešto turistički posvećeno, ali je prelepo. Ima toga stvarno mnogo u Srbiji samo da se vidi, a tek onda da se krene van Srbije. Evo, trenutno mi u planinarskom društvu Crni vrh Bor imamo preko 100 članova, gde se nadamo, evo sutra je izlazak na stolu, Svetski dan čistih planina. Izlazimo, čistimo gore taj deo naš, ali najveći krivac je, mislim, financije. A i možda i ljudi, eto, nisu toliko upućeni uopšte u planinarenju, možda i marketinški nije dovoljno odrađeno, mada nikad nije kasno. Možda eto i što nema ovde kod nas i prodavnice koje prodaju takvu vrstu opreme, možda kad bi se sve to svelo da možete da kupite u Boru cipele za planinarenje, jaknu za planinarenje, što je nešto najosnovnije što se tiče planinarenja. Možda bi sve to krenulo, možda bi ljudi krenuli. Drugi gradovi po meni su mnogo jači, da ne pričam Beograd, znači tu je Boljevac koji je 45 km od nas, koji je manji grad od našeg, ali mogu da ih isto pohvalim, koji su dosta dobri u planinarenju, ima ih dosta, idu svuda, evo i oni su trenutno bili na Durmitoru, dok smo mi bili u Hrvatskoj, oni su bili na Durmitoru, idu isto svuda, Jagodina, Kruševac, Kragujevac. Nadamo se da će i Borani da krenu malo aktivnije, da se posvete planinarenju i možda će nekada ovaj grad i početi da živi od turizma, nikad se ne zna. I da ćemo verovatno raditi na tome i da nekako očuvamo zelenilo, jer nekako neprirodno i nije lepo kada vidiš osobu koja uzme i baci đubre. To je nekako postalo... To je po meni ipak stvar neke kulture. Možda to sve potiče iz kuće, sve zavisi kućno neko vaspitanje. Ja to nikad ne bih radio, možda ne samo ja, nego svi ljudi koji se bave planinarenjem. Upravo je krenula škola planinarenja kod nas u planinarskom društvu i držimo neka predavanja koje, što se tiče opšte same kulture, pogotovo evo sutra je taj Svetski dan čistih planina gde se uče nekih najosnovnijih pravila planina, a što bi, nadamo se, sutra dan to isto koristilo i u gradu, kada su u gradu, nadam se da neće tako nešto raditi. Pa zato te sve to i pitam, baš zbog dana čistih planina. A reci mi, kada držite to predavanje i upoznavanje sa decom i kako nekako pokušavate da ih privučete, šta im govorite? Koja je prva lekcija u planinarstvu? Šta bi ti sad... Pa prvo što im učimo to je druženje, međusobno, nema razlike, ne postoje razlike u njima, postoji mlađi i stari planinari, znači to se poštuje. Evo mi smo sad izvršili, imamo nekih 40 novih klinaca, generacija od 2001. 2000. i 99. Oni su svi sad krenuli da se bave u isto vreme planinarenjem, između njih ne treba da postoji razlika i nema razlike. Poštuje se samo, Bože zdravlje, doći će sutra nova deca, znači ovi su stari planinari, ovi su mlađi planinari i to mora da se poštuje.
Pa, Bože moj, ko je koliko napredo, radni staž u planinarenju treba da se poštuje. Ne godina, nego radni staž. Radni staž, Da. iskustvo. I iskustvo, naravno. Znači, sve to mora da se ispoštuje. Mora to sve lepo da se prenese na deci. Pa, Bože moj, radim sa decom već duže vremena i u plivačkom klubu. Evo, krenuli smo da radimo i u planinarenju. Nadam se da će deca da me prihvate i vidjet ćemo. Vreme će da pokaže svoje. A kako je dosadašnje tvoje iskustvo? Ti prihvataju klinci? Pa, prihvati me. Malo, ima tu i Viki, Dranja, šta da radimo, Jesi deca strog? su te... A što se tiče plivanja, same obuke neplivača, možda je malo i jesam strožiji, ali sve sto deca, nestašna, raznih uzrasta, znači ima tu i klinaca od 5 godine do 10-11 godine i morate da budete malo stroži da bi slušali, ali to sutra dan pokazuje neki kvalitet. Pa vidjet ćemo. Nadamo se da će i ova deca biti poslušna i od tih 40 klinaca makar 5 do 10 klinaca da ostane u planinarenju i sutra dan da prođe i više od mene nego što sam ja prošao. Bože moj. Koji je tvoj prvi nastup prema deci? Šta im prvo kažeš? Pa uvijek morate biti Kakav je taj nasmejani neki sa tvoj stav? decom. Uvijek znači morate biti pozitivni, uvijek osmeh. Morate da se spustite na neki njihov nivo da bi vas prihvatili, a s jedne strane morate da budete malo stroži, da vas slušaju i da nauče ono zašto su sve tu. Reci mi, kažeš, vrlo je bitno da budeš pozitivan i ja nekako sad iz ovog našeg razgovora zaključujem da ti zaista jesi pozitivan. Ali koja su to razočarenja u ovom poslu koja su tebe do sada za ovih 20 godina sustigla i da li si nekada pao na dno i ako si pao, kako si se digao? Pa bilo je, najvjerojatnije svi mi padamo negde, imamo neke padove u životu, ali sve to treba pregrmeti, krenuti dalje. Dešavale se nekih problema u planinarskom društvu, gde ko je duže u planinarskom društvu, on zna. Ja sam godinama u planinarskom društvu, već punih 20 godina, i promenili su se razni predsjednici, promenili se, treba izaći s time na kraj. Ja sam svima rekao, ja sam planinar, bavim se planinarstvom već punih 20 godina, kao što sam rekao, i mene možda tad sam bio mlađi i rekao sam politika planinarskog društva ne interesuje. Znači, morate preći preko svega, svi tu gledali su šta će, ko će šta da radi. Od tih starih, eto, trenutno je predsjednik Borko Gajić planinarskog društva, gdje sam ja trenutno stvarno zadovoljan i stvarno se zalaže i što se tiče mene, ne samo mene i novih članova. I evo, sutra isto, malo sutra smo i podeljeni i sutra je zadnja republička akcija kod Valjeva se ide za ovu godinu, gde smo na sve republičke akcije koje su ove godine bile, članovi planinarskog društva su bili. Tako da to je jedan veliki uspeh. Znači, svaka čast organizaciji. To je stvarno za ovu godinu, da ja mislim da je ove godine prvi put da odemo na sve akcije koje su bile ispred republičke akcije Srbije. A što se tiče, isto imao sam u Gorskoj službi spasavanja, nažalost, eto, imali smo i nekih smrtnih slučajeva gde sam ja lično bio prisutan i na bazenu, i u plivanju, i na jezeru. Eto, dođe neki period kad se neko, nažalost, tako nešto desi i u jami, sve su to bili neki smrtni slučajevi koji mora da prođete preko toga i najverovatnije to sutra ipak ostavlja neke posledice. Ali eto, tu ste gde ste, idete dalje. Dešava se to. Apsolutno. Sad ovako, sve to čime se ti baviš, potrebna je za to oprema. Rekli smo da je zaista potrebno mnogo novca da neko ima profesionalnu opremu, tebi mnogo izlazi u susret društvo Crni vrh, ali šta je to ono što moraš da imaš od opreme, koja je to oprema za spasavanje, koja je to oprema kada je u pitanju planinarenje,
Pa što se Dobro, za tiče... plivanje to je najjeftinije, jel da? Pa, Kupaći najjeftinije. Najjeftinije možda jeste plivanje, ali opet i to zahteva neki ipak kvalitetni kupač i dobre naočare, kapas za plivanje, to je nešto najosnovnije, dobar peškir i zimska sezona, ajmo i fen, uzmemo fen i to je to, idemo dalje. A što se tiče planinarenja, pa što se tiče samo planinarenja, neophodne su dobre cipele, dobra garderoba što se tiče jakna, pantalone, materijal Gore-Tex koji ne propušta, dobar šator, dobra vreća za spavanje, sve zavisi gde se spava, ako su to domovi, to je odlično, mada sad u dosta planinarskim akcijama uvek je organizovano neko noćenje, neka škola, spava se po salama, ali to je jedno veliko druženje, znači nebitno ko je šta u životu, tu smo svi planinari, svi zajedno ispavamo, a speleologija, alpinizam, Gorska služba spasavanja i alpinizam imaju različito. To je kao jedna ista oprema, slična je u stvari oprema, ali ima tu velikih razlika. U Gorskoj službi spasavanja koristi se jedan deo speleološke opreme, ne jedan deo, u stvari speleološka oprema je gde su uža statička, gde nema istezanja, gde sve isto to mora da bude kvalitetno kao i u alpinizmu, ali sve to skupo isto. Na svu sreću ja sam u Gorskoj službi spasavanja Srbije, pa tu opremu imamo u samom našoj organizaciji. A što se tiče alpinizma morate sami da nabavljate, da kupujete, sve to skupo, ali vremenom, jedno po jedno. Ja sam finansijski dosta potrošio para na opremu, ali kažem, znači samo jedno po jedno i na tanane sve će da se nabavi, uglavnom drugi ljudi nešto imaju, kad odemo na penjenje uvek imate partnera. Sad u Hrvatskoj ja sam poneo opremu što sam imao, iz Beograda su poneli drugu opremu i krenuli smo, bilo je oprema za sve, uvek ima, ako imate volju naći će se oprema i samo napred. E sad, rekli smo za opremu, ali u jednoj od emisije kad je gostovao Robert Mišić, kada smo predstavljali njegov život, i on je nama rekao da recimo speleolozi moraju da imaju neku posebnu vrstu ishrane, naročito kad ulaze i kad istražuju pećine recimo, pa sad su to različiti uslovi. I da li to morate i vi da vodite računa o tome? Pa mora, znači ima tu neke ishrane koje su bitnije, pogotovo kad se ide negde na duže, znači ne možete vi sad ne znam šta da ponesete ako idete 4-5 dana, 7 dana, 10 dana, negde gde nemate ni prodavnicu, ni ništa, znači u prirodi nemate nigde ništa da kupite, a morate sve da stavite u ranac, znači mora da se stavi i oprema, i hrana, i garderoba, i šatori, i vreća za spavanje, znači sve to morate da imate kod sebe, tako da ta hrana mora da bude količinski u maloj količini, a da bude hranljiva i da vas to drži neko vreme. Ko se bavi hranom i ishranom, on zna koja je to hrana, da sad ne nabrajam šta sve to treba da se jede, ali ima, znači odvajaju se neke posebne stvari. A vežbaš, treniraš u teretanu? Naravno. Jačaš mišiće? Ne, teretana nikako, teretanu usporava što se nas tiče, mi koji se bavimo alpinizmom, uglavnom, znači 90% niko ne ide u teretani. Najbitnije trčanje, kondicija, neke najosnovnije vežbe i sam trening sten. Znači kao što je za plivanje, u plivanju vam je kondicija samo plivanje, ne možete drugačije da steknete kondiciju, tako i za alpinizam, trenirate na suvom, što se tiče kondicije samo kad su u gradu, a ovako znači samo penjenje, vikend na stolu, subota, nedelja stol, Zlotska pećina, odnosno Lazarev kanjon i gore imamo neke smeri, u susret mi izlaze i vatrogasci, vatrogasna stanica Bor, napravljena je veštačka stena kod njih dole u stanici, pa eto, kad imam slobodno vreme, kad mogu odem dole, malo treniram kod njih, tako vežbam. Koliko ti je potrebno nedeljno, recimo, da izdvojiš vremena za treninge? Pa sve je to malo komplikovano, pošto se i radim privatno. Svako slobodno vreme, kad god mogu odem
na trening. Znači, gledam da to bude što češće, makar 1, 3, 4 puta nedeljno. A 1 sat, 2 sata, koliko odeš? Sat i po vremena minimum, znači sat i po vremena treninga moramo, znači morate, pogotovo kad su neke veće akcije, ne možete da odete nespremni. Što se tiče i same gorske službe spasavanja, obnove, evo sad se spremam za obnovu licence, mora da se spremite i fizički, ajde što se tiče tog praktičnog dela, već imam neko iskustvo, pa to mi nije problem, morate medicinu da spremite. Imamo 4 ispita iz medicine koje svake godine imate različita pitanja i nikad se ne zna koje pitanje vas čeka, tako da je to kao kad izlazite na ispitu na fakultetu, izvlačite pitanja pa šta vam padne. Imate praktični deo, pismeni deo medicine, praktični deo medicine, polaganje prve pomoći, teorijski, sve, znači komplet sve. Apsolutno. Onda morate sve to da spremite, morate i da učite, da čitate, kad već nisam čitao dovoljno možda u školi kad je trebalo, eto, nikad nije kasno, kažem mi sad. Ne, reći ćemo da oni nisu bili u pravu i da si ti ipak učio. Čega si se sve odricao u životu? Jer nekako čini mi se, slušajući te, bilo je tu puno odricanja. Pa bilo je tu nekih poslova još ranije dok sam radio, znate kako kad radite kod privatnika, kažem, treba da idem na planinu, treba, on kažete Gazija, Gazija vas pogleda, pa dobro, ajde, a ono dođe opet vikenda, vi hoćete ponovo, onda tu već počinju neke nesuglasice i mnogih poslova sam, nažalost, napustio samo zbog planine, ali eto, trenutno živim od toga, radim, zimi sam, već 2 godine za redom sam u gorskoj službi spasavanja preko zime na Kopaoniku i Staroj planini, gde sam plaćen i gde već u neku solidnu platu izlazim, gde mi je sve plaćeno, imam smeštaj, hranu, pension i plus platu koju primam, radim ove visinske radove, izlazim nekako na kraj, ali Bože moj, šta da se radi. Nadam se nekom stalnom poslu, pa ako bude, ako ne, vidjet ćemo. Idemo dalje. A porodica tvoja, koliko trpi? Kažeš, već se navikla da svakog vikenda nisi kod kuće. To je bilo ranije, dok sam bio mlađi. Eto, samo jedan primjer, možda će za nekim mlađim da deluje malo čudno, ali svoj 18. rođendan proveo sam u steni od 7 ujutru do 7 uveče. Pa eto, šta drugo da kažem, znači... Jer je to bila slučajnost ili... To je... Pa imali smo neki tabor alpinista. Uglavnom ti tabori se dešavaju u tom letnjem periodu kad je i meni rođendan i dosta svojih unazad rođendana proveo sam u stvari van kući. Znači uvek to bila neka planina, neko putovanje, ali šta da radim, tako sam rešio da to je to. Time da se baviš. Ostaješ u tome? Naravno, znači planinarenje, alpinizam, gorska služba spasavanje, dokle god mogu, da evo, trudimo se sada da prenesemo to i na mlađima, pa vidjet ćemo koliko god mogu, ali mislim da ću dosta svog života provesti, ako ne nekim daljim putovanjima i šira, ali ostati makar da na neki novi kadar učimo i da krenu mojim stopama. A stvaranje tvoje porodice? Pa, evo, samo da kažem kratko, na putu sam. Na putu sam. Dosta. Hoćeš li i njih nekako učiti tom načinu života? Pa, Bože dragi, imam vremena o tome, vidjet ćemo da ne pričam mnogo o tome, ali njihova volja, kako oni reše, tako će da bude, to je njihova. Jel nisi od onih ljudi, znaš, nekako neki se kategorišu i kažu ono što ja nisam uspela u životu, moje će dete, ili... Pa možda nisam još razmišljao u tom pogledu zato što još nemam decu, ali vidjet ćemo, znači još mogu... U principu ti radiš ono što voliš? Pa radim ono što volim i od toga trenutno i živim, ali sutra ko šta voli neka radi, meni je teorija da ne radim ono što ne volim, znači probat ću da živim i još dok mogu, da živim od onoga što volim da radim i ono što radim volim da to bude stvarno kako treba.
a da radim ono što ne moram, to baš ne bi preporučio ljudima, da rade neki posao na silu, ne. Jesi ti srećan čovjek? Možeš za sebe da si srećan? Jesi srećan. I presrećen sam ono što sam prošao i kad vidim neke moje drugare koji je samo posao, ne kažem, znači treba da se radi, treba para i tako je vreme došlo, ali mislim da ipak treba čovjek da odvoji vremena malo iza sebe i da ode na neko putovanje, samo da ode iz Bora, ništa dalje. Znači evo, malo pre smo pričali toliko samo Bor koju okolinu ima, a da ne pričamo za negde dalje. Znači treba da se odvoji vreme malo iza sebe i preporučio bi svakom, znači psihički odmor je najbitnija stvar. Raditi ono što volite. I ovako sad kad rezimiramo ceo naš razgovor, tvoje najveće bogatstvo je? Pa moje najveće po meni sve ovo što sam prošao, da ne zaboravimo rad sa decom na bazenu, znači ništa lepše kad radite obuku neplivača i kad vam dete koje ste učili propliva, ja mislim da mi je to nekako, tad sam pun, baš sam srcem i ispunim se uvek kada odemo na neku novu stenu, alpinizam, popnete nešto što do sad niste penjali na stolu, eto, uglavnom sve alpinističke smeri koje su gore, ne uglavnom, nego 90, sve sam penjao i to je eto čisto zbog treninga. Ali kad odete negde van i uđete u neku drugu stenu i znači taj sam utisak, to dok penjite razmišljate kako, gde, šta, ajmo samo da izađemo gore na vrhu. Kad izađete gore, onda to je već neko olakšanje, tek u stvari tad vidite šta ste prošli i kako mi je bilo. To je neka najveća draž što se tiče mog posla, ovo što radim. I isto kad je, opet kažem, nažalost, kad je neka povreda u pitanju, a stvarno ih imamo mnogo i što je još gore, znači svake godine, svake zime, sve povećava se taj broj povreda. Ove godine smo imali 505 povrede na skijalištima, od kojeg sam ja radio malo, pa sam napomenuo 51 povredu. To su teške povrede, imali smo povrede glave, krvarenja, otvoreni prelom butne kosti, povrede kičme, karlice, znači rebra, znači da ne nabrajam sad, to su neke po meni ružne stvari, ali opet kad odradite neku povredu i kad čujete da je sve u redu, uvek, znači svaka povreda koja se odradi, naš posao u Gorskoj službi spasavanja jave nam za povredu, dođemo do povređenog, odradimo prvu pomoć, medicinu, imobilizaciju, da li je to krvarenje, nebitno šta je, radimo transport do ambulante, predajemo medicinskom osoblju, oni nastavljaju dalje i obavezno u narednih 3-4 sata, 5 sati, pošto uzimamo i podatke od svakog povređenog, uzimamo komplet podatke, pošto su oni automatski po samim našim dolaskom do povređenog, automatski je povređeni osiguran. Znači sve njegove troškove plaća skijalište Srbije, znači sve komplet troškove. I pošto uzimamo sve te podatke, uzimamo i brojeve telefona i uvek pozovemo da vidimo kako je, da li je sve u redu i zato nas ljudi poštuju. To u Boru toliko nije zastupljeno i mnogi ljudi ne znaju u stvari šta je Gorska služba spasavanja, ali po drugim gradovima znaju dosta za nas i dosta nas, eto, ja sam da ne hvalim sam sebe, ali jeste tako. I uvek kažem, pozovemo, pitamo kako je, šta je, da li sve u redu, da li mi opet nešto možda pomognemo. Tako da, tad je ono, kad se sve to završi opet, uglavnom u svemu što radimo, tako je posao da sve kad se završi, onda kažem, super, sad možda da sednemo i da ako treba i da popijemo neko i sve. Nisam te pitala, a evo, pitaću te, jer si se nekad ti susreo i pogledao smrti u oči, da se tako izrazim, se desio nekad neki peh? Jeste, znači, dešavalo mi se to i više puta, dešavalo mi se u alpinizmu, evo mene je ujeo poskok, primer,
ujeo me stršljen isto na stolu. Ujed poskoga je bio baš u smeri, u steni. Imate i tu slike, dao sam slike, možda ćete da nađete, da pustite. Znači, silazim sa stene. U tog momenta prvo nisam ni vidio šta me je ujelo. Samo sam pomerio ruku, pogledao, nije se vidio odmah drugi ubod. Da se vidio odmah drugi ubod, ja bih znao. Spustio sam se dole, pogledao malo bolje, vidio šta je, kako je, imam i tu i ožiljak. Pravu bolnicu, znači onako komplet sa opremom. Jedino što sam u stvari, popeo sam se samo da vidim šta je. Kada sam izašao gore do tog mesta, poneo sam aparat, slikao sam, da se vidim da je poskok, pravu bolnicu i eto, šta da se radi, dešavalo se. Još, šta je još? Imalo je, u alpinizmu se to stvarno često dešava, znači, imao sam jedan pad na ovde veliki krš kod nas, ali zimi smo krenuli, alpinistički smo krenuli. Opet možda nekom mojom krivicom, neka moja krivica, neka moja neodgovornost. Desilo se da sam se ukliznuo, stao sam na sneg, međutim ja sam stao na steni, jer nisam je vidio zbog snega i noga je kliznula, nisam bio navezan. Sva sreća uspeo sam da se zaustavim, ali opet sve su to neke male sitnice, ali do koje može da dođe do velike tragedije. A nažalost imao sam takve situacije, ne meni, nego drugima, gde sam na stolu smo imali jednu tešku povredu, isto prelom butne kosti u steni, gde smo radili spašavanje, nekih 3-4 sata je bilo spašavanje. Uopšte nije naivno raditi takvu povredu, a čovjek vam visi na steni. Bilo je puno toga, znači stvarno je bilo dosta toga. Je sreća bitan faktor? Jeste, znači sreća je jedna od mnogo bitnih faktora, mada treba imati znanje, treba imati to neko iskustvo veliko, ali sve to stičete godinama, radom i samo radom. Nekad se pitam, kad dođem u neku situaciju pa razmislim, uradim, pređem i onda sam sebe pitam dakle sam se samo setio ovo kako treba proći. I onda neko ko je mnogo manje u planinarenju, u alpinizmu, koji penje sa mnom, dođe pa me pita pa kako si to uspeo, znaš. Ali sve to dođe, kažem, godinama samo rad i kao u svemu, znači ne samo u ovom mom sportu, znači svuda će samo rad da pokaže neke kasnije rezultate. Nikako ne smemo da zaboravimo jednu stvar. Sve vreme nekako pričamo o tome čime se ti baviš, međutim, kada govorimo o Centru za obuku alpinista, vi ste jedan od retkih centara u stvari u Srbiji koji vrši tu obuku. A s kim ste sve sarađivali, u stvari, koga ste sve obučavali? Pa, kao ovde na stolu, Alpinistički centar Stol je jedan od centara za obuku, proglašen, znači zvanično proglašen centar za obuku alpinista. A ja sam dosad sam sarađivao sa žandarmerijom i protivterorističkom jedinicom Srbije, kao pomoćni instruktor alpinizma, ne bi baš mnogo dovoljno o tome da pričam. A isto smo držali smo vatrogascima obuku, alpinističku obuku, vatrogascima Bore i vatrogascima Negotina, gde imamo vrlo lepu saradnju sa njima i radimo sa njima, znači kad smo već sa vatrogascima, da spomenem, te obuke, znači završili smo sa njima te obuke, radili, a posle toga imali smo nažalost i neke zajedničke akcije gde sam ja učestvovao sa njima, gde nisu mogli, bez mene, ne moram da kažem sad bez mene, možda zato što sam ja jedino trenutno tu ispred Gorske službe spasavanja, ali i bez nas, iz tog pogleda. Imali smo spašavanje u jami, spomenuo sam to malo pre, gde su vatrogasci došli, međutim nisu imali kadar za to, da kažem kadar, imaju oni dosta spremni momke koji su sad na obuci, ali to je njihova za obuku spašavanja,
ali u tom momentu nije bilo tako i eto zvali su mene i mog drugara koji smo odradili celo spašavanje iz jame, odnosno nije to bilo spašavanje, to je bilo vađenje nastradale osobe iz jame. To je bilo u jami na 7. horizontu, gde smo morali stvarno znači, da odradimo, ili jednim delom je i, kažem, i moj život bio ugrožen. Bilo je pitanje čak od poslovođa jame da li uopšte silaziti, vaditi nastradalog ili eto šta je tu je da se to tako završi da ostane. Ali uspeli smo da odradimo vađenje. Posle toga opet smo imali jednu lepu saradnju sa vatrogascima, nažalost nije to lepa, opet se desila jedna tragedija. Može se reći uspešna. Uspešna saradnja. Kad je opet izvršio sam ubistvo, već šta je uradio, ne znam, nebitno. Opet su mene zvali da radim sa njima, da izvučemo to nastradalo telo, gde smo opet sa nekom mojim znanjem i radili onako kako sam ja rekao u zajedničkoj akciji, uspešno završili akciju vađenja tela. A nadamo se i u buduće lepom saradnji. Koja je tu neka procedura, recimo, eto, kad idete na takve neke, ajde, nazovimo terene, to pod navodnicima, šta je ono što prvo odradite? Ajde malo da ispričamo proceduru, pošto posjedujemo snimak, pa će naši gledalci imati priliku i da vide. Pa morate ispitati prvo teren, šta je, gde je, šta se desilo, gde se desilo. Ja sad možda kad kažem, možda neki ljudi to neće da shvate, ali ni jedan ugrožena osoba koja je povređena ili nastradala, ne vredi onoliko koliko vredi jedan obučen spasioc. Znači, ni jedan spasioc ne sme rizikovati svoj život zbog nekih stvari gde je možda nešto neizbežno, gde ne može jednostavno da se odradi. Tako da morate vrlo dobro da ispitate teren, šta se desilo, gde se desilo, šta je potrebno od opreme, šta treba poneti, da li treba medicinski materijal, da li već neko nastradao, da li nije, da li dalje živ, da li mora da krene sa vama i medicinsko osoblje, zvanično lekar, sve zavisi koliko je ugroženo, tog lekara isto morate da dovedete dotle, da li on ugrožen, životno ugrožen, da li nije. Znači sve to mora da se raspite da bi odradili akciju kako treba. Znači, nijedna akcija spašavanja ne ide tek, ajde sad silazimo, spuštamo se, idemo, vadimo i to je to. Znači, pre toga mora da se odradi jedan sastanak, da vidimo šta je, kako je, dokle, da li imamo skicu tog terena, nemamo i kad se sve to rezumira, onda počinje akcija, vađenje ili već šta je povređeno. Kao i to isto važi i za alpinizam. Kad sam već na tu temu, što se tiče penjenja, alpinizma, znači ne možete da dođete ispod stene i kažete, penjemo tu, šta imamo od opreme, ajmo gore. Znači uvek se raspitate za teren, koji smer penjete, šta vam treba od opreme, kakva je smer, koliko je dugačka, dužina u smeri, težina smeri, svaka smer ima svoju ocenu. Kad sve to saznate, odredite treba mi to, i onda krećete u stenu. I ono što, isto kad smo se dogovarali za ovu emisiju, kad smo pričali, spomenuo si Bogojavljanski krst. Pa, prvo bogojavljenje koje je održano u Zaječaru, na Timoku, eto, da kažem da ja u stvari nisam ni trebao da plivam. Poveo sam svog tadašnjeg najboljeg plivača, koji je stvarno dečko bio, ja mislim da, hajde ne pričam možda mnogo, ali jedan od najboljih plivača možda koji trenutno u Boru, mada godinama već ne trenira, kad sam ga već spomenuo. Odveo sam njega da pliva za časni krst. I pošto nam je nešto bio kao bolešljiv, nešto kašljao. Međutim, na lekarskom nije prošao, to je ipak dete, malo se uzbudio i imao je malo možda povećani pritisak. Ne možda, nego imao povećani pritisak i nije prošao lekarski. I onda kad smo već došli, rekao, ajde da plivam ja, ajde da probam onda. Ja sam se iskreno bojao tog lekarskog, da li ću uopšte proći, jer sam stvarno nešto bio bolešljiv. Međutim, EKG je to dobar,
sve što smo prevaravali, pritisak, ono što je bilo najbitnije, sve je bilo u redu i tu je bila i podrška, ne mogu da ne spomenem, tu su bili Borani naši, moji drugari koji su bili sa mnom i naši ronioci, Zvonko Trifunović Maza i njegov kolega, ja sad totalno ne mogu da se kako se zove, koji su bili sa nama isto, koji su dežurili kao ronioci, eto, ipak je to previše hladna voda, nikad se ne zna šta može da se desi. Eto, desilo se plivanje. Kako ti iskustvo bilo u hladnoj vodi? Pa, znate šta, nije uopšte jednostavno, znači, tog momenta izašli smo, znači, prošli smo lekarski, došli smo do Bine, gde je ta zvanična Bina, bilo je oko, ja mislim, 8000 gledaoca je bilo. Skinuli su onako kupaćen svi, čekamo, sada plivamo. Mažemo se tu snegom, da trljamo kao da, ajde, da nam bude kao što bolja voda. Gledate onaj narod, znači 8000 gledaoca, uopšte nije malo, prvi put, eto, dešava se. Bogojavljeno za časni krst, plivanje. Došli smo, stali smo na odakle smo skakali. I ovaj Vladika koji je bio kao glavni, koji je puštao stvari tu trku. Kaže, ajde malo kao da se nakvasimo pre nego što skočim. Ja kad sam pipnuo u vodu, rekao, verujte mi, znači, mnogo je malo hvalalo da odustane. Krst je spušten u crni timok i trka je startovala. Pobednik prvog bogojavljenskog plivanja za časni krst na Popovoj plaži bio je Dejan Bogdanović iz Bora. Dejane, kažu da onaj ko osvoji časni krst cele godine je zaštićen. Daj Bože, volao bi da je tako. Je li bilo hladno? Jeste, mnogo. Kako si izdržao? Ne znam, ali srećan sam, samo to je najbitnije. Znači, to je stvarno ledena voda, 4 stepena je bila voda, znači, sneg, vidite kako grudove snega plivaju po vodu, znači, idu na timu. Kako gledam si sad, malo je bilo i neprijatno da odustanem, kad smo već prošli lekarski, došao sam dotle, rekao, skačem pa šta bude, znači, ako preživim, dobro. I, eto, trenirao sam dugo plivanje, pa stigao sam prvi, uzeo sam časni krst. Vidjet ćete i snimak, ima to snimak, pa jedno lepo iskustvo, veliko iskustvo, nažalost, odmah naredne godine nisam mogao da učestvujem, imao sam veliku želju da dođem i sledeće godine, ali zbog posla dežurao sam na Kopaoniku, nikako nisam mogao da učestvujem, ali ima prilike, Bože moj. Veriš u Boga? Da. Jer je on uz tebe? Pa, nadam se. Na Olimpu sam bio, vidjet ćemo. Valjda me poštovao. Interesantan život, interesantne priče. Ovako sad, pitala sam te, evo, možda se nisi setio, pa eto sad u toku našeg razgovora, jer postoji još nešto što bi ti izdvojio iz svog života, a govorimo naravno o onome čime se ti baviš, što smatraš da je važno da se kaže i da se čuje tvoj glas? Pa šta znam, znači, po meni, eto, ja sam ceo život proveo ili sam u planini, negde, ili sam u vodi. Ceo svoj život sam tako proveo, ceo, znači, za sad mog života, ovih punih 20 godina kad sam krenuo da se bavim planinarstvom, stvarno sam aktivan i u svemu, da li je to sportska orijentacija, da li je to alpinizam, da li je to skijanje. Ostalo mi je još, nadam se, ove godine, ako bude vremena, treba i ove godine, stekao sam već uslov da polažem za instruktora skijanja. Nadam se da ću to da završim. Ne znam, znači sve ostalo što se tiče planinarenja ispunio sam. Imam još tu neke
želje, da kažem, meni su to velike želje, a možda su ipak tako sitne koje malo mi hvali da ih ispunim, ali... Da ćeš da ih otkriješ? Neka ostane to. Čući se. Jel tako? Svake naše akcije, planinarske, alpinističke, nadamo se da ćemo da se nastavimo sa saradnjom, pa bit ćete o svemu obavešteni. A neki tvoji planovi? Mislim, kako ćeš se snaći više sa toliko funkcija, instruktora ovog, instruktora onoga, i plivanje, i planinarenje, i alpinizam, i spasilac, i više ne mogu čoveče da nabrojim sve. Znate kako, evo ovako, da napravimo u stvari podelu na dva dela, plivanje i planinare. Što se tiče alpinizma, gorska služba, spasavanje, skijanje, to možemo sve da svedemo na planinare. Znači sve je to planina, sve je u stvari to krenulo bavljenjem planinarstva. A plivanje je nešto drugo, eto, učimo tu decu u svom slobodnom vremenu. Leti sam ovde, najverovatnije da ću ove zime ostati u Boru, da neću otići na Kopaoniku i Staroj planini tako dugo. Ići ću, ali samo po pozivu, možda jedno 2-3 nedelje budem na planini. Pošto je došlo vreme, ipak porodica, nadam se nekih ozbiljnih stvari što se toga tiče. A plivanje tu je, znači to sve, plivanje ne zavisi od mene, plivanje zavisi od našeg grada i da li će uopšte raditi bazeni, gde svi to iščekujemo, pa ako bude, vidjet ćemo. A reci mi, koji bi neki savet dao, pre svega omladini našeg grada? I svima ostalim. Sad ću, daću možda neki savjet koji bi svaki sportista možda dao, da se bave bilo kojim sportom. Ne kažem ja da je sada planinarstvo, alpinizam ili plivanje najbolji sport, znači ima tu dosta sportova u gradu. Dao bi savjet možda, nisam nadležan da to kažem, ali možda je prilika da kažem, dao bi savjet malo i opštini da povede računa o sportistima našeg grada, da ne postoje u Boru samo 3 sporta, da postoje mnogo sportova u gradu i da treba stvarno da pogledaju i treba pomoći ovom gradu i ovoj deci, treba skloniti decu sa ulice, pa šta znam, znači bilo koji sport. A što se tiče samog plivanja, možda bi rekao da svako dete treba da nauči da pliva. Znači, ne treba se stideti toga, mnoga deca ne znaju da pliva, čak imamo dosta stariju generaciju koji ne znaju da plivaju, pa bi zato dao savjet roditeljima koji imaju decu 5, 6, 7, 8 godina, 9, znači da obavezno daju decu na plivanje i da svako dete treba da se bavi plivanjem. I zbog deformiteta kičme, i zbog drugih stvari, zbog ličnog zdravlja. A što se tiče planinarenja, eto, izaći iz ovog grada makar vikendom. Što dalje od ovog grada vikendom, jer stvarno ovaj grad i ovaj RTB, nek oni rade svoj posao i nek zarađuju pare, ali dim je učinio svoje, da treba izaći odavde.